Što me pitaš to, Bure? Ja što neću ti pročitam. Zbog čega ne pitaš? Meni je Milan rekao da mu napišem, ne razumem. Predloče sam Milan. Milan ti je uglavni za organizaciju, ali košuljicu zajedno pravimo. Teme zajedno dajem. Pa dobro, a što neće mi pročitaš moju poruku? A za koga je? A što? A ako je za Andriju, šta neće da pročitaš? Pa kaži da znam, ako je za njega, nije problem. On je deo realitija, može. Pa naravno je deo realitija. A i za Fić ne pišu, ti imaš prava dve. Pa za... E, mogu dve? I za njega, možu tri. A mogu tri, realno. Možu tri. Šalim se. E... Možeš u jednoj da spomeneš tri imena, nije problem. Slušaj, ovo, dođi vam ti kažem našto. Ima neki... Ima neka fora, sam čula neku foru kao... Dođe dečko kod prevačice za dan zaljubljeni i kaže o, čestitka, moje jedino ljubavi, dajte mi ono 50 komada kao moje jedino ljubavi. Pa, naravno. Kako biste? Ne družimo se još. Ma se još prošli put sklonila od sada te peče. Nemoj, sramota više da je bilo ko. Ne, niko. I greota. Čula sam da neko nešto opet, ali ja... Greota, majka. Ne vesti. Aj pedala. Aj pedala.